Ozbiljna posledica virusa COVID-19 koja uglavnom pogađa mlade jeste miokarditis. Ova bolest kod čak 25% pacijenata izaziva hroničnu slabost srca i treći je najčešći uzrok smrti kod dece i mladih. Inače, ova bolest vratila se u fokus sa pojavom koronavirusa, naravno. Međutim, zašto ovo pitamo kardiologa, doktora Gorana Popovića? Dobro jutro. Dobrodošli. Nekako nam je korona vratila i bolesti za koje smo mislili da su uslovno rečeno iskorenjene. O čemu se radi, doktore? Šta je tačno sporno i u kakvoj su povezanosti korona i miokarditis? U početku same pandemije mislilo se da koronavirus napada isključivo pluća. Međutim, kasnije se ustanovilo da je to u stvari primarno kardiovaskularna bolest i da napada srčani mišić. Ona izaziva zapaljenje srčanog mišića i kao posledicu imamo opštu slabost, malaksalost i to je ono što pacijenti najčešće prvo osete da jednostavno trenutno ostaju bez snage. Vrlo često se javlja i ubrzan nepravilan rad srca i to sve više uključuje nas kardiologe u lečenje korone, a ne samo pulmologe i infektologe. Znači, to je jedna bolest koja je sada u fokusu. Inače, smo ranije govorili o miokarditisu, uglavnom kroz infekciju Coxsackie virusom, što nije bio jedini virus koji dovodi do miokarditisa, ali je sada definitivno u centru pažnje koronavirus i miokarditis kao posledica. A kada govorimo o starosnoj dobi, da li je tačno da pogađa mlade od 15 do 30 godina najčešće? Upravo tako. Razlog je najvećim delom zbog toga što, nažalost, nismo postigli odgovarajući procenat vakcinacije, onoliko koliko smo želeli. Znači, nismo stekli taj kolektivni imunitet. Procenat je svega preko 50%. Sve više obolevaju mladi i to je ono što nije dobro. I ja bih ovu priliku iskoristio da apelujem na sve koji još uvek razmišljaju da zaista nemaju o čemu da razmišljaju. Vakcina je i bezbedna i proverena i svi treba da se vakcinišemo jer je to jedini način da se zaštiti. Dakle, mogu i oni koji imaju bolesti srca da se vakcinišu, samo apsolutno, da to preciziramo. Apsolutno. Tako? Čak je njima preporučeno, svima koji imaju takozvani komorbiditet, znači bolesti srca, dijabet i neke druge bolesti, da se obavezno vakcinišu i na taj način zaštite. A koju vakcinu biste im vi preporučili? Da li je sve jedno ili moraju da vode računa koju će uzeti? Znate kako, mišljenja su podeljena. Ono što bi ja rekao da su sve vakcine bezbedne i da apsolutno ne možemo jednu vakcinu da favorizujemo. Činjenica je da smo mi najviše ovde uvezli kineske vakcine, Sinopharm, da je najveći broj građana vakcinisan tom vakcinom, međutim, apsolutno su sve ostale vakcine bezbedne i treba primiti i treću takozvanu booster dozu po preporukama Svetske zdravstvene organizacije u koju se mi naravno uklapamo. Da. A ukoliko neko ima primarno srčanih oboljenja, da li da odradi neke pretrage pre same vakcinacije, da se konsultuje sa lekarom koji ga vodi? U svakom slučaju da. Mi preporučujemo svima koji su imali miokarditis ili imali samo koronu da obavezno obave kompletan kardiološki pregled, bez obzira da li su prethodno bili bolesni, imali neko kardiološko obolenje ili ne. Pre primene vakcine, ukoliko nisu pripremljeni i ukoliko nisu pregledani, apsolutno treba da budu pregledani, jer je to jedini način da saznaju istinu o stanju svog srca i da preventivno utiču na eventualno neka dešavanja koja mogu da se desi. Ali koji su simptomi akutnog miokarditisa? Kako možemo mi to sami da prepoznamo ako, recimo, ne možemo da odemo do lekara iz bilo kog razloga ili zapravo po simptomima da budemo sigurni da bi trebalo da se javimo lekaru? Glavni simptom je nagli nedostatak snage, znači opšta slabost, malaksalost, nemogućnost da uradite i one osnovne aktivnosti koje ste do tada bez ikakvih problema obavljali. To je to penjenje obavljali. Stepenice, ali tako? Penjenje stepenice je već nešto drugo. To je već jedna teža fizička aktivnost. To, naravno, većina ne može uopšte da uradi. Međutim, tokom korone ljudi naglo izgube snagu, pa ne mogu čak ni po stanu da se kreću, vrlo teško odu kod lekara. Ne mora uvek da bude povišena temperatura, često se javlja i ubrzan i nepravilan rad srca. U svakom slučaju ne treba sami da se leče. Ako primete ove simptome, obavezno da se jave kardiologu, da bi se postavila dijagnoza i kasnije da se zajedno sa infektolozima i pulmolozima nastavi lečenje, da bi trajanje korone bilo
što kraće. Da. Imamo pitanje za vas. Neko ko ima teško srčano oboljenje, preležao je COVID, da li nastavlja sa ustaljenom terapijom posle toga, iako je povišen D-dimer, ili mora terapija da bude prilagođena tom trenutnom stanju? To pitaju kolege iz Režije. Kolege iz Režije, dobro. Pitanje je u svakom slučaju vrlo često postavljeno i taj D-dimer koji inače raste pri svim zapaljenskim stanjima je jedan od parametara koji se prate tokom korone. Terapija je krajnje individualna. Ne mora da znači da neko ko je ranije pio jedan ili dva leka nastavlja sa tom istom terapijom. Terapija se određuje individualno na osnovu obavljenog pregleda. Što se tiče samog D-dimera, kod visokih vrednosti mi dajemo neke lekove koji treba da spreče nastanak tromba, jer je upravo taj tromb glavna komplikacija koronavirusa i glavna promjena koja nastaje na srcu i krvnim sudovima. Može da dovede čak i do infarkta srca i mi smo imali vrlo često situacije da pacijenti u akutnom stadijumu na početku same bolesti ili tokom bolesti dobiju akutni infarkt srca, a da prethodno nisu imali nikakvo obolenje srca. Znači, terapiju treba prepustiti isključivo stručnjacima, odnosno kardiolozima. Vi ste vrlo iskusan i cenjeni kardiolog, učestvujete na raznim kongresima širom sveta. Šta pričaju vaše kolege? Pretpostavljam da dušo su ti kongresi sada online, pa je onda i teže razmeniti iskustva, ali evo vidimo mutira koronavirus svakog meseca, malte ne, mi čujemo za neki nov soj. Koliko to može da bude opasno za srce? Ipak se suočavate sa nečim što ne znate, ni vi sami kao struka. Naravno, iako moram da kažem da smo mi tokom trajanja ove pandemije stekli mnogo novih iskustava. Za sve nas je ovo nova bolest. U svakom slučaju, jedan od novih termina koji se koristi, to je takozvani produženi COVID. Šta to znači? Da osobe koje su imale koronavirus imaju u trajanju od nekoliko nedelja, pa čak i do nekoliko meseci, izražene tegobe tipa slabosti, malaksalosti i moraju da shvate da je period oporavka produžen u tim situacijama. To se posebno odnosi na one koji se bavili rekreacijom i koji bi odmah da nastave čim dobiju zeleno svetlo od infektologa i smatraju da su izlečeni. To je jako pogrešno i mi upravo zbog toga u sklopu preventivnih pregleda radimo i test opterećenja, ali ne neposredno po koroni, već nakon recimo nekih 6 nedelja ili duže, što je opet individualno, da bi videli kako se srce adaptira na napor, jer je to najbolji način da procenite i nekome da kažete da može ponovo da krene sa nekom rekreacijom, ali postepeno i da postepeno podiže kondiciju. Hvala vam, doktore, što ste došli, doktor Goran Popović. Hvala i vama. Hvala vam. Sad ćemo mi da nastavimo u sličnom ritmu s vašom koleginicom.